A pod sloganom Probudi zmaja u sebi, Nadi Ciganli održan je sada već tradicionalni 8. Dragon Boat Kup za studente i srednjoškolce i 9. Beogradski Dragon Boat Festival. Naša ekipa je bila sa veslačima na Savskom jezeru i evo šta je zabeležila. Kineski zmajevi Nadi Ciganli. Do ušiju dopire samo zvuk bubnja. Imaš glavu zmaja, imaš bubanj, to je otkucaj srca, imaš rep. Rep ima ovako kao maskota, a ima i helm koji ovako drži i kontroliše gde će zmaj da ide. Bubnjar sedi na početku čamca i udaranjem palicom u doboš sinhronizuje veslače u čamcu. On inače sve vreme trke u komunikaciji sa kormilarom i za vreme trke zaista ne sme da se čuje ni jedan glas u čamcu. Svi moraju da budu skoncentrisani i da slušaju samo bubnjara i kormilara zato što je akcenat na sinhronizaciji, da svi veslaju kao jedan i jedino onaj tim koji je najbolje uveslan i najbolje sinhronizovan će prvi doći do cilja. Ovi čamci napravljeni su u Kini pre 2000 godina. Koriste se za sport koji je sličan veslanju. Ovo je 8. put da u okviru Dragon Boat Festivala snage odmeravaju srednjoškolci i studenti. Društvo su im pravili i takmičari iz Temišvara. Neki su se prvi put oprobali u ovom sportu. Imali smo te neke zajedničke treninge i svakako treba ta sinhronizacija. To što smo trenirali zajedno je bitno i onda znamo da se uskladimo, pošto je to najbitnije u ovom sportu. Pripreme traju nekoliko dana, a mnogi takmičari kažu da nije ni malo lako. Smestimo se lepo u čamac, kažu nam koliko ćemo kilometražu, ponavljanja koliko, 20 ponavljanja radimo pa imamo pauzu. Trening traje oko sat vremena, otprilike. Normalno prvo imamo malo zagrevanje, lakše neko veslanje i onda krećemo već intenzivnije da ovo veslamo. Stvarno se radi na cijelom telu, dosta je naporno. Šta očekujete danas? Očekujemo opravdanje u ponedeljak i kako se zove, ko zna, možda i prođemo. Ako ne prvi, bar na vreme. I mladi i stari, svi mogu da veslaju, ali svako se takmiči u svojoj kategoriji. Imamo ženske timove, muške timove i ono što je možda interesantno u ovom sportu imamo i miks ekipe u kojem su podjednako zastupljeni veslači oba pola i baš smo gledali kod ekipa studenta i srednjoškolaca da napravimo samo miks ekipe i da zajedno sa njima u čamcima budu i njihovi profesori. Ovi sport je kod mladih sve popularniji, kažu organizatori, i nije nešto što se često viđa kod nas, pa je bilo mnogo znatiželjnih šetača koji su zastali da isprate trke.